Dobar dan, dobrodošli na čas iz matematike za sedmi razred. Današnja tema je funkcija direktne proporcionalnosti. Nešto od ovoga mi smo pominjali u gradivu šestog razreda. Radili smo direktno proporcionalne zavisne veličine i ovo je prirodan nastavak tog rada u šestom razredu. Danas ćemo se upoznati sa funkcijom direktne proporcionalnosti, odnosno kako se te veličine zavisne, direktno proporcionalne, predstavljaju tabelarno i grafički. Tabelarno, vidjet ćete, to ćemo imati par primjera, pa ćemo tačno vidjeti kako to funkcioniše. I isto tako, grafički, danas se prvi put upoznajemo sa grafičkim predstavljanjem funkcija direktne proporcionalnosti. Ono što smo učili u šestom razredu, deco, jesu prvo zavisne veličine i od toga ćemo i početi. Malo ćemo ponoviti to gradivo šestog razreda i kada radimo zavisne veličine, ono što mi je naročito bitno da deca shvate prvo šta je to reč veličina. Pod pojmom tim veličina podrazumevamo određenu pojavu koja se dešava u prirodi ili se dešava u svakodnevnom životu. I ono što je za nju bitno da bi je zvali veličinom jeste da ona može da se izmeri. Dakle, da ima mernu jedinicu i da može da se izmeri. Evo ovde su data tri primjera. U ta tri primjera dato je šest različitih veličina. I malo ćemo prokomentarisati neke od njih. Recimo, u primjeru 1 vidite, piše suma novca. Suma novca jeste određena veličina i ta veličina meri se valutama. Dakle, kod nas valuta, dinar. Međutim, naravno, ima i drugih valuta u drugim zemljama i u drugim regionima. Dalje, imamo pređeni put proteklo vreme. Pređeni put proteklo vreme, sada već govorimo o fizičkim veličinama. Vi ste u nastavi fizike u šestom razredu takođe pominjali i ove dve veličine i mnoge druge i nazivali ste ih fizičkim veličinama. Dakle, pređeni put, jedinica mere metar, proteklo vreme, jedinica mere sekund, naravno ima i drugih izvedenih jedinica. U primjeru 3, recimo temperatura vazduha, takođe jedna jedinica, mi merimo Celzijusovom skalom, je li tako? A naravno, po jedinici SI sistema jeste Kelvin. Evo, to je neka priča o veličinama, da znate šta su to veličine, dakle, pojave u prirodi, svakodnevnom životu koje možemo da izmerimo. E sad, pominje se reč zavisne veličine. Pazite, kada se kaže zavisne veličine, šta se tačno na to misli? Mi moramo onda da uporedimo dve veličine. Zato su ovim primjerima 1, 2 i 3 date u suštini dve veličine. Evo u primjeru 1, recimo suma novca i količina robe. U primjeru 2, pređeni put, proteklo vreme. I u primjeru 3, temperatura vazduha i godišnja doba. Mi ćemo sva tri primjera malo prokomentarisati da vidite šta to znači kada neko kaže zavisna veličina. Pazite, evo, primjer broj 1, suma novca, količina robe. Na prostom primjeru, evo ovako, jedna čokolada košta 80 dinara. Je li tako? Dakle, količina robe, jedna čokolada, suma novca, 80 dinara. E sad, ako povećamo količinu robe, ako imamo dve čokolade, suma novca će se povećati, naravno, 160 dinara. Ako imamo tri čokolade, to će otići na 240 dinara. Pazite, dakle, sa povećanjem jedne veličine povećava se i ova druga veličina. Dakle, sa promenom jedne veličine menja se i druga veličina. I u ovome se, deco, ogleda zavisnost između veličina. Dakle, zavisnost između veličina šta predstavlja? Ako se menja jedna, ona uslovljava menjanje i ove druge veličine. Evo, recimo, primjer broj 2. Ajmo malo na fizičke veličine. Pređeni put, proteklo vreme. Ako se povećava put kojim neko telo treba da pređe, povećava se i proteklo vreme. Ako je prešlo, recimo, 2 metra za 2 sekunde, je li tako? Onda će 4 metra preći za 4 sekunde. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, povećanjem jedne povećava se i druga veličina.
Što se tiče, recimo, temperature vazduha i godišnjih doba, to je ovako više neka prirodna pojava, odnosno vezana je za promenu godišnjih doba i promenu temperature vazduha. Naravno, zimski period, temperatura prosečna, temperatura vazduha je dosta niža nego kada pričamo o letnjem periodu, kada je ona viša. Znači, uslovljeno promenom godišnjih doba menja se i prosečna temperatura vazduha u tom u tim da zadatim periodima. Evo, deco, to su zavisne veličine. Dakle, zavisne veličine promena jedne veličine uslovljava promenu druge veličine i to je ono što je bitno. Da li će one obe rasti ili obe opadati ili čak imamo i tu varijantu da jedna raste, a druga opada, to je sad zavisi od prirode tih veličina, odnosno kako se one odnose jedna prema drugoj. Uglavnom, ono što nam je bitno jeste da su zavisne veličine one veličine kod kojih dolazi do promene sa menjanjem jedne, menja se i druga. E, kada smo videli zavisne veličine, mi smo u šestom razredu radili direktno proporcionalne veličine. E sad, direktno proporcionalne veličine, ovde rečenica kaže ovako, dve zavisne veličine, rekli smo šta su direktno proporcionalne ako je razmera odgovarajućih vrednosti konstantna i različita od nule. Vidjet ćemo na ovom primjeru suma novca i količina robe šta to zapravo znači. Ova definicija ovako može da vam se učini vrlo teškom za shvatiti. Međutim, kroz ovaj primjer, sada ćemo ići sa brojnim primjerom, vidjet ćete šta to znači razmera odgovarajućih vrednosti konstantna i naravno različita od nule. Pogledajte, molim vas, ovu tabelu. Malo pre smo pričali o tome. Pazite, količina robe... Uzeo sam primjer namjerno onaj o kome sam pričao kada sam pričao o zavisnim veličinama. Dakle, količina robe, čokolade. Suma novca iskazana u dinarima. Baš onaj primjer koji sam pominjao. Jedna čokolada, 80 dinara. Dve čokolade, 160 dinara. Tri čokolade, 240 dinara. Četiri čokolade, 320 dinara. Dakle, deco, sa povećanjem broja čokolada, odnosno količine robe, menja se i povećava se suma novca koje je potrebno izdvojiti da bi to kupili, odnosno da bi napravili trgovinu. Pazite, dakle, sa povećanjem jedne povećava se i druga. I ovo je osnovna bit direktno proporcionalnih veličina. Šta to znači? To znači da sa povećanjem jedne veličine povećava se i druga veličina. Ili, u obrnutom, imamo i taj slučaj, naravno kada gledamo od nazad, bukvalno ovu tabelu, imamo sa smanjivanjem količine robe, odnosno broja čokolade, smanjuje se i cena, odnosno suma novca koju moramo da izdvojimo za tu kupovinu. Dakle, obe veličine ili rastu, odnosno jedna se povećava, povećava se i druga, ili obe veličine se smanjuju, odnosno jedna se smanjuje, smanjuje se i druga. Bukvalno po znacima navodecu vuče jedna drugu. U tome se ovde radi. U tome se radi o direktno proporcionalnim veličinama. I kad kažemo direktno proporcionalna veličina, ta reč direktno bukvalno označava situaciju u kojoj rast jedne veličine uslovljava rast druge i pad jedne veličine uslovljava pad druge. I zato su one direktno proporcionalne. Imamo mi slučaj obrnuto proporcionalnih veličina. Obrnuto proporcionalne veličine učit ćemo u nekim višim razredima. Šta se tu dešava? Da pomenemo samo. Evo sad ste videli direktno proporcionalne. Raste jedna, raste druga. Ili opada jedna, opada druga. Kod obrnuto proporcionalnih, naravno, jasna je situacija. Raste jedna, opada druga. Ili opada prva, a raste druga. Evo, to je poenta priče. Sada ćete vidjeti šta ovo znači od razmera odgovarajućih vrednosti je konstantna. Pogledajte, molim vas, ako izvršimo podelu suma novca podeljeno, odnosno kroz količina robe. 80 podeljeno sa 1, 160 podeljeno sa 2, 240 podeljeno sa 3, 320 podeljeno sa 4. Nemojte da vas buni, ovde je razlomak napravljen, nisu napravljene dve tačke, mi sad radimo sve u razlomcima. Prema tome, razlomak je naravno količnik, odnosno predstavlja u ovom slučaju deljenje. Pazite, 80 kroz 1, 160 kroz 2, 240 kroz 3, 320 kroz 4, i tako sa povećavanjem. Pazite, ovde su stavljene tri tačke, mi možemo ovo da idemo do beskonačnosti. Uvek ćemo dobiti isto da će nam količnik između
sume novca i količine robe biti uvek jednak i u ovom slučaju iznosi 80. Pazite, dakle, u ovom slučaju iznosi 80. To znači da je ta razmera, razmera. Kad kažemo razmera, misli se na količnik, deco. Misli se na neko deljenje. Razmera odgovarajućih vrednosti, ovo su odgovarajuće vrednosti, jedna ispod druge, pazite, jedna ispod druge, odgovarajuće vrednosti, tri čokolade, odgovarajuća vrednost 240 dinara. Četiri čokolade, odgovarajuća vrednost 320 dinara. Dakle, te odgovarajuće vrednosti, kada se podele, uvek se dobija isti rezultat, zato je ovde napisana reč konstantna. Znači da to znači da je uvek isto. Evo, o tome se ovde radi. Ajde da vidimo primer drugi, onaj koji smo imali u fizičkom smislu, je li tako, u smislu fizike. Evo, pređeni put i proteklo vreme. Jedna sekunda, pređeni put, 2 metra. 2 sekunde, pređeni put, 4 metra. 3 sekunde, pređeni put, 6 metara. 4 sekunde, pređeni put, 8 metara. Pogledajte, kada podelimo 2/1, 4/2, 6/3, 8/4, uvek dobijemo konstantnu vrednost 2. I ovo je jedna od osnovnih karakteristika direktno proporcionalnih veličina. Dakle, pređeni put podeljeno na vreme, uvek, deco, ova veća podeljeno, naravno, može i obrnuto, samo se ovde ne bi dobilo 2, nego bi se dobilo 0,5, odnosno 1/2, ali sasvim je sve jedno, dakle, uvek će biti ista konstanta. 2/1, 4/2, 6/3, 8/4 i tako dalje i tako dalje. Evo imamo pređeni put i proteklo vreme, takođe direktno proporcionalne veličine. Idemo dalje. E sad, ono što mi je bitno jako jeste da uopštimo ova dva primjera. Šta to znači uopštiti, deco? Napisati matematički. Evo, to znači uopštiti. Dakle, mi da napišemo sada našim poznatim slovima, odnosno slovima kojima predstavljamo sve u matematici, da napišemo kako bi to bilo za slučaj, za svaki slučaj, za sve moguće primere. To znači uopštiti. Dakle, broj koji predstavlja količnik razmeru odgovarajućih vrednosti dve veličine naziva se koeficijent direktne proporcionalnosti. U ovom primjeru, sad mi je ovde ovaj drugi primjer, pa mogu na tom primjeru da kažem, to je broj 2, deca. To je taj koeficijent. Pazite, evo pogledajte tabelu u kojima su predstavljene x veličine i y veličine. Pazite, x veličine, vreme u sekundama. U ovom primjeru. Y veličine, pređeni put u metrima. Je li tako? x1, y1, x2, y2. Taj indeks 1, 2, 3 označava, u suštini se radi o različitim parovima. Je li tako? I tako dalje. Kada podelimo, to smo ovde radili, 2/1, to je y1/x1. Pogledajte ovu kolonu. Jer vidite kolonu x1/y1? Evo ga. Dakle, y1/x1, y2/x2, y3/x3, dobija se neko k. To k ovde kod nas je broj 2. Malo pre, u primjeru broj 1, bio je 80, je li tako? To zavisi, je li tako, od veličina koja se meni, kakav je odnos između njih. Ovde je odnos 2, tamo je bio odnos 80. Pazite, taj k mi nazivamo koeficijent direktne proporcionalnosti. Sada ćemo malo pričati o grafiku y jednako k puta x i o funkciji direktne proporcionalnosti. Pazite, malo pre, na primjeru, imali smo situaciju u kojoj smo imali da nam je količnik tih vrednosti y/x bio jednak k. Pazite, kada imamo situaciju u kojoj imamo te y-ne i imamo x-eve u tabeli, imali smo ovako. Dakle, imali smo x1, x2, imali smo y1, y2 i onda tako dalje i tako dalje. I videli smo da je y1/x1 jednako y2/x2, je li tako, i tako dalje, da je to jednako k. Pazite, dobro. Ajde da uzmem samo jedan ovaj par. Uzet ću y1/x1 da mi je jednako k. Sada kad bih rešio ovu jednačinu po y i pomnožio celu jednačinu sa x1 da bi se rešio ovog razlomka, dobio bi sledeće. y1 jednako k puta x1. Pazite. Dakle, y1 jednako k, ostalo je na ovoj strani, pošto množim celu jednačinu, ovde mi se x1 skrati, nema ga, ali ovde dolazi ponovo na desnu stranu ove jednakosti, na desnu stranu k puta x1. Evo, pogledajte šta sam dobio sada. I sada pogledajte
Funkcija direktne proporcionalnosti je zavisnost oblika y jednako k puta x. Da li se to dobilo iz prošlog primjera gde smo uopštavali funkciju direktne proporcionalnosti? Tačno to. Pogledajte. Dakle, mi imamo sada funkciju y1 jednako k puta x1, imali bi y2 k puta x2 i tako dalje, tako dalje. Za svaku ovu vrednost, prema tome, možemo pisati y jednako k puta x uopšteno. Ovde su stavljene neke definicije funkcije. Funkcija u suštini je reč latinskog porekla i označava vršenje nekog posla, odnosno neki rad. Međutim, u matematici mi kažemo funkcija je pridruživanje. Pridruživanje elementa jednog skupa na drugi skup uz pomoć neke formule. Pazite, baš govorimo o formuli. Sada ćete vidjeti kako to izgleda ovde. Evo jedna vrsta pridruživanja. Jedna vrsta pridruživanja. Pogledajte geometrijske oblike u skupu x i u skupu y boje. Tačno je povezano svaka boja sa određenim geometrijskim oblikom kojim je ona obojena. E to vršenje nekog posla, vršenje nekog posla, u matematici mi zovemo pridruživanje, odnosno funkcijom. Evo, ovo je priča uopštena za funkciju, ali šta ćemo mi sada sa našom funkcijom direktne proporcionalnosti? Pazite, ako imamo, recimo, y jednako, ajde uzet ćemo kao primjer iz broja gde smo imali pređeni put i proteklo vreme, 2 puta x, k nam je bio 2, sećate se, i sad kažemo ovako, imam jedan skup u kome imam, evo, dosta je dva elementa, jedinica i dvojka. Imam drugi skup, koji ću napraviti uz pomoć ove funkcije. Ovo je funkcija koja je napisana formulom. Pazite, ovo je skup x, ovo je skup x-eva, znači jedinica, ako ovde zamenimo mesto umesto x-a, 2 puta 1, preslikaće mi se na broj 2. Ako stavim dvojku, 2 puta 2, preslikaće mi se na 4. Ovo su y-ni, odnosno skup y-na. Pogledajte, evo ga. Dakle, uz pomoć y jednako 2 puta x, evo i ovde ću napisati, y jednako 2 puta x, jedinica preslikala se u dvojku, pridružila se dvojici, dvojka preslikala u četvorku, odnosno pridružila se četvorci. Evo, pogledajte, vezu između formule i ovog pojma funkcije, odnosno vršenja nekog posla, odnosno pridruživanja u matematici. Idemo dalje. Ono što je bitno jeste da sada kada imamo te parove, zavisnost nekih veličina pogodno i moguće je predstaviti u koordinatnom sistemu. Pazite, skup svih tačaka čije koordinate zadovoljavaju ovu funkciju, recimo ovu 2 puta x, naziva se grafik direktne proporcionalnosti. Mi smo tamo imali, sećate se, parove x1 i y1 koji su odgovarali jedno drugom u veličinama x2, y2, x3, y3. Pa da li je moguće te parove onda predstaviti u koordinatnom sistemu? Moguće je. Pazite, imamo dve ose, x osa, horizontalna, y osa, vertikalna. Parovi x1, y1, x2, y2, x3, y3 daju nam određene tačke. Ako kroz te tačke povučemo liniju, dobit ćemo pravu liniju i dobit ćemo grafik zavisnosti između veličina, odnosno grafik y je jednako k puta x. Evo, o ovome se tu radi. Dakle, još jednom, tačke x1 i y1 povežemo u koordinatnom sistemu, to smo učili, x2, y2, x3, y3. Dobijemo tačke. Kada smo dobili tri tačke, možemo povući, teoretski možemo i sa dve povući, ovde su predstavljene tri. Povučemo pravu liniju i ta prava linija predstavlja grafik funkcije y jednako k puta x. Idemo dalje. Evo ga jedan primer, baš ovaj 2 puta x, koji smo pominjali. Da vidimo. Pazite. Nacrtaj grafik zavisnosti y jednako 2 puta x i prikaži tablicom datu zavisnost. Pazite, prvo tablica. Idemo naše vrednosti x,
y. Ono što mi je bitno jeste da znate da se x vrednosti mogu same birati. Dakle, možete vi izbirati koje god hoćete brojeve. Najčešće se uzimaju brojevi, deco, koji su oko nule, zato što je sa njima najlakše raditi. Ako uzmemo broj minus 2 i uvrstimo ovde umesto x-a, dobit ćemo 2 puta minus 2, a to je jednako 4. Ovde je greška napravljena, ovde treba minus da stoji. Ovde treba minus da stoji. Ako uzmemo minus 1, dobijamo minus 2. 0. Ako uvrstimo 0, 2 puta 0, 0. Ako uvrstimo jedinicu, 2 puta 1, 2. Ako uvrstimo dvojku, 2 puta 2, y se dobija 4. Dakle, vezujemo vrednosti x-a, vezujemo za našu formulu, odnosno ovu zavisnost y jednako 2 puta x, i umesto x-a zamenjujemo te vrednosti koje smo sami odabrali i računamo y. Time dobijamo tačke. Deco, pogledajte. Minus 1, minus 2. Minus 1, minus 2. Evo, pogledajte tačku. Minus 1 po x-u, minus 2 po y. Tu je tačka. Evo sad ovo je ispravljeno. Pogledajte. Minus 2, minus 4. Minus 2, minus 4. Minus 2 po x-u, minus 4 po y. To je ova prva tačka. Gde fali ovde minus? Idemo dalje, 0, 0, pogledajte, to je to, koordinatni početak. 1, 2, evo uređen, označen odgovarajućih vrednosti, uređen par, pazite, jedinica, dvojka, jedinica, dvojka. Dvojka, četvorka, dvojka po x-u, četvorka po y-u, gde se spajaju, evo tu. Kroz te tačke povučem grafik i mi smo dobili grafik zavisnosti y jednako 2 puta x. E sad, šta možemo o ovom grafiku da kažemo? Možemo da kažemo to da ako nam je k pozitivno, ovde je dvojka, deco, pogledajte, ako je k pozitivno, k veće od nula, grafik se nalazi u prvom i trećem kvadrantu. Pazite, kvadranti prvi, drugi, treći, četvrti. U prvom i trećem kvadrantu, znači prolazi kroz treći i kroz prvi kvadrant. Vidjet ćete na primjeru broj 2, drugačiji slučaj, gde ćemo imati k negativno, onda ćemo imati drugačiju vrstu grafika, isto će biti prava linija, ali će, pretpostavljate, ići kroz drugi i četvrti kvadrant. Idemo na drugi primer. Nacrtaj grafik zavisnosti y jednako minus 2 puta x i prikaži tablicom datu zavisnost. Ponovo idemo sa tablicom, s tim da sam sada ovde u ovoj tablici predvideo, deco, samo dva para. Zašto dva para? Zato što nam je za crtanje grafika zavisnosti, a rekao sam to malo pre, potrebno samo dve tačke. Je li tako? Mi znamo sada da je grafik y jednako k puta x prava linija. Prema tome, za crtanje prave linije dovoljne su nam dve tačke i možemo, imamo tu liniju. Jedna nije dovoljna, jer kroz jednu bi mogli da prođemo sa beskonačno mnogo pravih, međutim, kada imamo drugu tačku, imamo određenje prave i jednostavno možemo povući tu našu pravu liniju, odnosno taj naš grafik zavisnosti y jednako k puta x. Zato sam u ovom primjeru odabrao da to budu dve tačke. I to, prva, minus 2, kada uvrstimo minus 2 umesto x-a, evo mi je ovde ponovo moja formula, kada uvrstim minus 2 umesto x-a, dobijem minus 2 puta minus 2, 4. Evo ga. Kada uvrstim nulu, naravno, dobija se da je y jednako nula. Tačka 0, 0, koordinatni početak, evo je ovde. Tačka minus 2, 4, minus 2 po x-u. Pogledajte, deco, molim vas, morate znati ono što mi je jako bitno ovde, morate znati kako da nacrtate tačku u koordinatnom sistemu. Radili smo u šestom razredu ovo, evo još jednom da ponovim. Dakle, minus 2 po x-u, 4 po y-u. Pronađete te dve tačke na osama, na x-osi i na y-u. Pazite, x-osa je uvek horizontalna, y-osa je uvek vertikalna. Pronađete te dve tačke i prosto i jednostavno napravite prvougaonik. Ništa drugo. Jedan prvougaonik, pazite, od minus 2 idete vertikalno gore, od 4 idete horizontalno ulevo. I tu gde se spoje te dve isprekidane, u ovom slučaju linije, tu će biti tačka minus 2, 4. Evo recimo, tačka recimo 1, 1. Ovde nije označeno na slici. 1 po x-u, 1 po y-u. I idem pravim
u ovom slučaju će biti kvadrat, je li tako? Idem pravim kvadrat 1, horizontalno, idem desno, 1 po x-u, uspravno, tamo gde se preseku, otprilike, to će biti, deco, negde ovde, tu će biti tačka 1, 1. Dakle, morate znati tačno da odredite tačku u koordinatnom sistemu. Kada je odredite, onda je lako povezati sa grafikom y jednako minus 2 puta x u ovom slučaju. Evo, pogledajte, sa dve tačke dobili smo grafik. Tamo smo u primjeru broj 1 imali više tačaka. I ono što mi je bitno jeste sada da vidimo kako se sada u ovom slučaju ponaša naš grafik. Ponaša se na taj način što prolazi kroz drugi i četvrti kvadrant. Dakle, kroz drugi i četvrti kvadrant videli smo u primjeru broj 1, on je išao ovako, evo, kroz prvi i treći. To je uslovljeno brojem koji se nalazi u našoj funkciji, a to je koeficijent proporcionalnosti, koji je u ovom slučaju negativan. Evo vidite, k je manje od nule. Prema tome, grafik se nalazi u drugom i četvrtom kvadrantu. Nije to samo kod broja minus 2. Molim vas, to može biti bilo koji negativan broj, takođe će grafik prolaziti kroz drugi i četvrti kvadrant. Neće biti naravno identičan ovom, bit će pomeren ovako, ovako, pod drugačijim uglom, ali će prolaziti kroz drugi i četvrti kvadrant. Ako je pozitivan broj, videli smo na prošlom primjeru, on će prolaziti kroz prvi i treći. Mi kažemo za te dve kažemo da ona koja prolazi kroz prvi i treći, ona je rastuća, a ona koja prolazi kroz drugi i četvrti, opadajuća. I to tačno prirodno možete i da vidite. Pazite, kad postavim pravo ovako, sa povećanjem vrednosti x-a povećava se i vrednost y-a. Dakle, šta se dešava? Dešava se da se povećavaju obe veličine i onda mi kažemo rastuća. A u ovom slučaju, kada imamo minus 2, kada imamo negativni koeficijent, onda sa povećanjem x-a, kako se x povećava, tako funkcija, pogledajte, klizi nadole, odnosno opada, i mi kažemo da se radi o opadajućoj funkciji. E, to su dva pojma u kojem ćemo pričati više u osmom razredu, a sada je, za sada je ovo dovoljno. Dakle, da se podsjetimo, kada je k veće od nule, kada je ovde, deco, pozitivan broj, onda funkcija ide ovako, kroz prvi i treći, obavezno prolazi kroz koordinatni početak. Videli smo te i tamo, imamo 0, 0, i u primjeru broj 1, i ovde u primjeru broj 2, i za bilo koji broj ovde, k nezavisno, dobit ćemo tačku 1, 0, 0. Dakle, obavezno kroz koordinatni početak i kroz prvi i treći kvadrant. A kada je k manje od 0, odnosno negativno, onda, deco, kroz drugi i četvrti ovako, u opadajućem poretku, naravno, ponovo kroz 0, 0. Evo, sa ova dva primjera to bi bilo to. Mi ćemo na sledećem času raditi utvrđivanje ove lekcije. Za sada toliko. Hvala vam na pažnji i prijatno.